I pozdrav ekipa, dobrodošli u moj novi video. Nadam se da su vam se moji dosadašnji vidjeli svidjeli. Ali ne zaboravite da lajkate, da se pretplatite na kanal i obavezno želim da čujem vaše mišljenje. Danas snimamo mali video u kojem ću vam pokazati šta ja tu radim i kako radim. Vidite, nalazimo se u kamionu. Nisam htio da snimam iz Sarajeva. Sad se trenutno nalazimo u Lukavcu i došli smo tu u Sodu da istovarimo dva transformatora velika. Pokazat ću vam. Vrijednost transformatora je velika. Oko 40.000 eura. To nisam trebao ni reći, ali nema veze, nek znate. I to je to što se tiče sada, pa ću vam kasnije pokazati ovo ono. Idemo, bom!
Evropo. Nikad ovo nećeš imat. Nikad ovo nećeš imat, Evropo. Nikad. Gledaj Evropo i uči. Gledaj Evropo i uči. Uči od Bosne. Uči od Bosne. Ovdje. Ovo Evropo nikad nećeš imat. Vidiš li? Staneš fino, izađeš. Poneseš flašu. To vidiš Evropo, to nikad nećeš imati. Voda za piće, voda za piće. Neko tebe sve kupi. Kupi, kaže. Kupi ovo, kupi ono. A gledaj kod nas, džaba sveba. Sve džaba.